Pozdrav narode! Evo došla je soja na red da se vrši. Evo skidam ovu galinu. To je malo ranija sorta, evo ona je sazrila 1/1. Ako sad nije suha, neće biti nikad. Prinosu ne znam kakvom se nadat. Što bi onaj rekao, kakva je godina i dobro je. Evo, ne znam. Bila je ona strašna suša. Kad joj je trebalo, nije dobila kiše. Kad su kiše krenile padat, onda je već bilo kasno. Evo, koliko bude, bude. Kako čujem kod drugih da ima, ja mislim da moram biti super zadovoljan šta god da ovršim. Evo, majstor je krenio skidat, sad će to na brzinu biti gotovo kad ovaj to uvati papac. Vidjet ćemo vlagu, vidjet ćemo sve nakon vaganja. Nisam nosio vlagu na provjeru ni ništa, kažem, ako nije sad suha, ne znam kad će biti. Ja se nadam da nije polegla, sunčano je, ima vjetra, vjerujem da mora biti suha.
dakle da zaključimo. Sorta je bila Galina, vaga je bila 11,9. Dala je nekih 1500 kg po jutru, odnosno dala je oko 2600 kg po hektaru. Za ovu godinu je to sasvim solidan prinos, pogotovo na tako ranoj sorti. Jer evo, kako sam već dosta puta rekao, bili smo jako pogođeni sušom i svime, tako da ja sam vrlo zadovoljan s tim prinosom. Kogod šta drugi pričao, to mora puno više, bla bla. Kad čujem šta okolo vrše po par stotina kila po jutru ili čak po hektaru, ovo je prinos vrhunski. Evo, sad je još ostala ova, to je Pedro. Evo, za koji dan je i ona zrela. Još gdje god koju imam zelenu. Ne znam, najavljuju još neko vrijeme da će biti sunčano i bez padalina, tako da mislim da će i ona kroz nekoliko dana. Evo, sad po nekom pravilu, kasnija je sorta, malo je višlja, šta ja znam. Ja se nadam da će ona dati malo više, ali dok ne stanemo na vagu ne znamo ništa. Vidjet ćemo kako bude, bude. Evo, to bi bilo sve za ovaj video. Hvala vam na gledanju. Do sljedećeg videa ostavite like, pišite komentare i ne zaboravite se pretplatiti na kanal. Lijep vam pozdrav!